tragovi nas i naših osjećanja na traci. I sve se svodi na to ko šta priča o kome. A da li iko od nas razmišlja o stvarima koje prolaze kroz glavu nekome ko sve ovo sluša? I da li smo ti i ja stvarno dostojni muzike koja nas prati? Da li se ikad zapitaš tako nešto? Slušaj. I još jedna kulijana dobro znana u krugu par iskrenih drugara. Kratka socijala preko rap instrumentala, ekipa stara spika nova. Veliki planovi, turneja, gluva soba kao matre nova moda. A niko se ne zapita jel dostojan da hoda po stage-u. Ja to neću, ako kažete da smaram neću pevati do kraja. Odmah na početku ću vam staviti do znanja da se zalažem za muziku. Prihvatam kritiku, pozitivnu, negativnu, neka sve zapinu visinu mladih misli koje smo u sebe skroz nepotrebno stisli. Nije tajna, nismo isti. Učimo na razlikama, bolji ćemo biti kada budemo siti i zadovoljni sobom. Zapamti ovo da se doživotni saputnik ne dobija telefonom. Moraš teći harmoniju s pevanjem i tonom preko hejtera i publike. Moraš biti dostojan kao tekst muzike. Sledi još jedna priča iz hip-hop rubrike, yo. Da li dostojna sam muzike ili ona mene? Nikad ne znam ko čini glavni deo scene. Da li rime vrede šta nose u sebe? Da li utiču na ljude ili trenutno izglede? Da li dostojna sam muzike ili ona mene? Nikad ne znam ko čini glavni deo scene. Da li rime vrede šta nose u sebe? Da li utiču na ljude ili trenutno izglede? Da li dostojan sam muzike ili ona mene? Da li klimaš glavom kada melodija krene? Da li zapamtiš rimu ili posle bita vene? Da li si jedan od onih koji stvarno cene šta stavljamo na CD? Svi pitaju šta je hop, zašto postoji? Konačno kad saznaju od čega se sastoji, ni ne poslušaju pesmu. Gube se u pesu, ali reperi sve iz sebe lirikom i stresu. I ljudi se unesu kada dodaš neku sitnu, ali bitnu finesu. Prosto ne znaju gde su, kad se pronađu u tekstu vide stvarnost malo veću od njih samih. I onda kažu stani pa da uhvatimo zalet, da položimo zavet, da nikada više ne sumnjamo u svoj talent. Ja vam dajem bratski savjet, nalet inspiracije, mikrofon u šaci je. Pesma u glavi je, jako imaš rimu, slobodno baci je, hitro i sa stilom, u cilju reputacije, yo. Da li dostojan sam muzike ili ona mene? Nikad ne znam ko čini glavni deo scene. Da li rime vrede šta nose u sebe? Da li utiču na ljude ili trenutno izglede? Da li vidiš, da li čuješ i ceniš atmosferu? Da li teče kroz tebe kao krv kroz venu? Šta se dešava? Zašto muzika probleme ne rešava? Šta te sprečava da pređeš preko sebe i preko svoga ega? Zašto je puštaš kada dosta ti je svega? Šta te sprečava da pritisneš stop i prekineš hip-hop koga ne znam da smo vredni? Skrnavimo tradiciju, osjećaju meni svakog dana treperi i vredeli refreni. I da li smo mi umetnici ili smo kreteni? Ko će to da proceni, šta će to da promeni? Na kraju smo ipak sami s muzikom ostali, jer ona je naš pravi zaštitni znak. Do sad sam bio blag, al oko nas je svuda mrak. Mi smo izabrali put, ni pomalo lak. Da li dostojna sam muzike ili ona mene? Nikad ne znam ko čini glavni deo scene. Da li rime vrede šta nose u sebe? Da li utiču na ljude ili trenutno izglede? Da li dostojna sam muzike ili ona mene? Nikad ne znam ko čini glavni deo scene. Da li rime vrede šta nose u